Ćao svima, ja imam jedan problem, malo pre sam skinuo igricu Outlast i imam jedan problem kad uključim igricu i kad idem new game, samo se nešto, ide onaj loading screen i onda posle se nešto, čuje se zvuka i dalje loading screen, kao onaj zvuk u početku što ima da ide tu ona kola. Kad sam ušao, prvo što sam uradio jest izmenio neke ovde rezoluciju i ta sranja, stavio sam na 806, bilo je, ja mislim, na 1024x768 i ovo je sve bilo na medium, isključio sam vertical science i full screen i uključen zato da bi skino, snimio sa Camtasiom. Tako da, ako bi mogli da mi kažete šta je ovo i kako ovo da popravim, bio bi vam veoma zahvalan. Evo, to je sve što imam ovde, to je konfiguracije koje sam postavio ja, controls, to vas sigurno ne zanima. I evo sad ćemo da idemo u new game, ja sam pokušao nekoliko puta, ali neće. Evo idemo u new game, sad se ovo pojavi da ovo pročitate. Evo, ja sam pročitao, išao sam kantinju. I evo kao što vidite sad ide neki loading screen. Možda vi ne čujete zvuk, ali ide loading screen. Vidite bar. A zvuk, čujete samo moj iz igrice, zvuk ne čujete, to je 100%. I evo sad kao što vidimo, u stvari nije, bio mi Outlast Notice. Evo sad se čuje zvuk kao, idemo kolima i čuje se neki zvuci kao neko priča. I sad ja ne znam što tu radim, ja evo sad čekam i šta se desi. Samo prekinu i da jedan put sve, ništa se ne čuje, ni jedna muzika. Samo se ovako crna slika i ja se čekam neko vreme, čekao sam oko 15-20 minuta i na kraju se desi samo to, pojavi se nešto da pročitam, jedan kantinju, kad pročitam to pojavi se samo onaj kao kružić u sredini kao kad hodate. Inače igricu sam skinuo sa Kika Storenta, repak, link će biti u deskripciji, sad ne mogu da vam pokažem ovako jer snimam preko Camtasije. I to je to, i onda sam samo išao setup, odabrao sam folder, instalirao sam DirectX, Microsoft, onaj Redis tool, kako se već čita. I to je to, i sad stvarno mi nije jasno šta ja treba da radim, ako može neko da mi kaže nešto, bio bih veoma zahvalan. To evo, baš ćemo sad da sačekamo da vidimo šta se dešava. Evo kao što vidite, samo se vidi ova crna slika i to je to. Evo, kao što sam rekao, pojavi se da pročitate ovo, kad ja sam to pročitao. Nije mi nešto engleski, ali dobro. I sad idemo close. I evo šta je sada će da se pojavi onaj kao kružić. I to je to. Sad ćete baš da vidite, samo malo. Evo vidite, da, ovo sam zaboravio, kao kamera da snima, uopšte ništa nisam pritisnuo, samo se ovako uključi kamera i evo isključi se i posle ide onaj kao kružić. Sad ćete baš da vidite. Evo saving i evo vidite kružić i kad pomeram miša, evo. Čujete da pomera miša, evo sad ću i ovdje na ovoj podlazi, možda se više čuje, ne čuje se. I ništa preti, kao što vidite, klik ćem, ali ništa se ne dešava, ne znam šta da radim. Evo kao što vidite, sad kao da sam uključio kameru, ali sve mi je crno, kao da igrica je uključena. U stvari, evo vidite, kad pritisnem desni klik i kad pritisnem F, kao ima onaj light vision. I evo, kao vidite tu gore u desnom uglu gdje je baterija, pa ispod uključen mi je night vision, evo pritiskam F i ništa se ne dešava, ne znam šta je problem. Skačem, pritiskam sve, evo sad ćete da čujete, ništa se ne dešava, samo se ova kamera vidi i to je to. Evo sad vidite kad idem escape, ono se vidi samo ovo. Sad ću da pokušam nešto drugo da uradim, da stavim sve na very low. Evo, very low, apply. I evo ga, return to game, ali ništa se ne dešava, ne znam šta je problem. I ne čuje se uopšte zvuk, sve je isključeno. Šta?
šta sad ja da radim, samo ako možete kažete mi bilo šta samo da popravim, ovo mnogo je dobra igrica i mnogo mi se igra i jedva čekam, ali šta da radim. Isto, da, možda pomislite da mi je slab kompjuter, ali nije, zato što sam na laptopu sam isto instalirao igricu i radi lepo, a laptop mi je 100 puta slabiji od kompjutera, čak mi se LOL mi malo secka na ovo. I ne znam stvarno šta da radim. Malo pre sam isto onaj ja, malvare, antimalvare, tako nešto. Pretražio sam sve virus i sve sam pobrisao i dalje isto sranje. Ne znam šta da radim, stvarno. Ovo je dug klip, 5 minuta, ali meljim ko... Ne znam nija šta. I to je to, ne znam stvarno šta da radim, ako možete, evo, kao što vidite ovo sranje. I to je to. Evo sad se vidi ovo i vrati me na loading screen. To bi bilo to, ako možete stvarno pomozite mi, molim vas, stvarno bih želeo da igram ovu igricu. I to je to, hvala na gledanju i molim vas pomozite, to je to, ćao.